Hoćeš drugi krug? Izvolite, mladi gospodine. Ako hoćeš? Nećeš. Hoćeš vina? Nego? Gde uzmi? Još malo, gde uzmi? Ali moraš još jedan griz. Aj još jedan griz. Aj, još jedan griz. Ostaja. Otvorim. Ne, tako, tu samo povuci. A ja, povuci masno. Daj malo. Čekaj, to masno oko. Daj malo. Evo, ostoji. Super. Ostaje pravi. Tam drugi možeš odnijeti ogiju, ponesi taj drugi ogiju ako hoće. Da, čijest. Aj, zovite. Kaži mu da ima još jedan taj za njega ovdje, što ga čeka. Od Ogi jedi, Ogi. Ogi! Od vam. Jel ja? Jest, malo glabo po rebru i... Dobro, za njega. Da ništa. Dobro, za njega dosta. Samo da... Da još jedno? Ogi. Šta Čekamo. Šta radiš? Završi igricu da snimi. Mora da snimi. Šta je bilo sa Binkom? Je ostalo raditi ili... Nije ostalo njeno? Znači onda bi je svrtila. Nije ovo. Vodi podmrk. Pa zajedno je. Pa ima 16, 17 dolara. tamo je malo okej. A zbog krađe po... Zbog krađe po Ja. Sam posle se.